Da otvorimo salu za abdominalnu hirurgiju. Zna se da je minimalna invazivna hirurgija abdominalna hirurgija. Pre dva meseca smo sklopu rekonstrukcije hruškog bloka otvorila ovde iz priloženo veoma modernom opremom za minimalnu invazivnu hirurgiju i uz takođe da se leče u Niškoj vojnoj bolnici, na taj način povećavamo kapacitete vratiti redovnim dužnostima, zatim ocene sposobnosti, na primer, profesionalni vojnik je nije više bio sposoban i nije mogao da obnovi ugovor sa budućim i može da obnovi svoj ugovor. Ja pričam to toliko. Doseđenje, ja se izvijem na ovaj gradu i na ovoj novootvorenoj sali i celom operacijnom bloku. Ovde nije priča završena. Hvala Ministarstvu odbrane i vam reču. Zato u roku vi ste... Nešto od toma, nešto od toma.